Ja sam Slavoljub Ćirić iz sela Blata. Reagovali ste ovog jutra u vas ovde? I sinu sam reagovao, teo sam da odem tamo, ali evo, mislim da je to humano, da svako mora to da, ne zna kako doživljava, ali treba svi da pomognemo našem narodu u Podrinju, da ne napominjem sva ta mesta, sve to znamo kako ide. Evo, ja sam došao sa poprilično garderobe i tako dalje, dečije, ženske, muške, i ja mislim da će još više biti toga, svi koji mogu, trebalo bi da se prvo setimo 26. februara 63. godine, šta je bilo kod nas kada je Zavoj potopio selo Zavoj. Pa u junu mesecu, kada je bila ona poplava, da. Sećate se 20. juna. Tada, a posle toga smo mi sanirali, ja ispred, evo sada ispred jedne organizacije, odnosno zadruge, socijalne zemljoradničke zadruge, vršili smo u kampanji čišćenje kanala u komasacionom delu. Tako da sada Blato i sve ta voda koja dolazi od Ozgo, iz Ponora, iz Pasjača, Kale, nema nikakve probleme, niti pa ova reka iz Rasnice da bi poplavila deo Kozaračke ulice i tako dalje.